Luna Giovanni još nije popravila odnos sa majkom Anabelom, ali u ljubavi joj sve ide kako treba. Giovannijeva je sa Markom bila kod njegove majke Nedeljke i istakla da im ništa ne zamera. Ona je generalno srećna zbog Marka i mene. Rekla je da nam ništa ne zamera, samo da smo živi i zdravi. Bili smo par dana kod nje, uživali i sve je u najboljem redu, rekla je Giovannijeva. Lunu su pitali da li će se uskoro udati za Marka. Ako Bog da, bit će novih lepih vesti. Sve je super, svaki dan se nešto novo događa, rekla je Luna kroz osmeh, pa je usledilo još jedno pitanje. Da li ćeš postati mama ili se udaješ? Neću da pričam ništa, nešto od toga jeste, rekla je Luna koja je dodala da se sa svojom majkom ne čuje zbog čega je jako tužna. Volim je najviše na svetu, moja mama i ja nismo u kontaktu, ona je odlučila da nemamo neki odnos. Veza između majke i ćerke je neraskidiva, došlo je do toga da nemamo odnos, ali ćemo ga sigurno imati u budućnosti. Trudit ću se da pokušamo da idemo dalje i zaboravimo sve. Ostaje nam da vidimo na šta je tačno Đoganijeva mislila, svadba ili beba.